Drago mi je što mogu da vas pozdravim u moje ime i ime svih prisutnih. Danas ćemo potpisati koalicioni sporazum između koalicije za Pirot i koalicionih partnera koji su bili sa nama na listi Socijalističke partije Srbije i stranke koju je predvodio profesor Vladica Tošić, odnosno liste koju je on predvodio. Ovih dana je možda bilo mnogo priča raznih u Pirotu oko raznih koalicija. Mislim da je od samog početka, kad smo počeli zvanične pregovore, a počeli smo 4. maja i kad smo imali prvi sastanak sa SPS-om, a zatim i sa listom SDS-LDP, otprilike bilo jasno da ćemo tu koaliciju napraviti i zbog dosadašnje uspešne saradnje, zbog toga što smo ljudi koji se razumeju, koji drže reč, imali smo puno zajedničkih izazova, mnogo je bilo i u međuvremenu izazova, pritisaka, špekulacija, ali mislim da smo poštovali volju naroda. Ove tri liste su dobile više od 50% i glasova i mandata. Mislim da je Pirot glasao tako da je procenio da dosadašnja vlast koja je bila okosnica između koalicije za Pirot i SPS-a dobila poverenje i mislim da u tom pravcu treba nastaviti. Ja bi toliko za početak, želim da se i moji sadašnji, prošli i budući koalicioni partneri obrate i onda da potpišemo koalicioni sporazum, vjerojatno će posle toga biti pitanja novinara, svako da se spremno da odgovori. Hvala.